Veliki pozdrav svima iz moje kuhinje i dobrodošli u još jedan moj recept. U današnjem videu pravit ćemo nešto jako lepo, to je punjeni paradajz. Zato pogledajte ovaj video do samog kraja i vidjet ćete kako je jako lepo i dekorativno. Za prilog možete da pravite po vašem izboru. Ja sam se odlučila ovaj put za neki krompir, a vi možete po vašem ukusu da pravite. Nadam se da će da vam se sviđa ova ideja i ovaj recept. Moram da naglasim da je ovo bila ideja i želja moga muža, pa sam mu ispunila želju. Otkad mi je ovo tražio, ne znam ni sama. Tako da pogledajte ovaj recept ili ideju i obavezno napravite jer je jako dekorativno. Celokupni recept ću da vam upišem dole u opisu videa. A sad uživajte uz ovaj recept i naravno ako vam se sviđa lajkujte, subscribeajte se, komentarišite i tako dalje. Družimo se i do nekog sljedećeg druženja. Hvala svima, hvala na svakom komentaru, na svakom lajku, na svakoj vašoj podršci. Ljubim vas i šaljem veliko srce iz moje kuhinje. Ćao!